Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o slučaju koji je vezan za ženu po imenu Ingrid Lime. Ukoliko vas zanima o čemu se radi, udobno se snesite, šta mi je? I možemo odmah da krenemo. Ingrid Lime je rođena 2. avgusta 1975. godine u Arizoni. Bliski ljudi je opisuju kao jednu veoma dragu, mirnu i dobru osobu. Rekli su da je stalno bila nasmejana, da je bila dobar prijatelj i tako dalje i tako dalje. Bavila se medicinom, tačnije bila je medicinska sestra. Nakon srednje škole upisala medicinski fakultet, a nakon što je diplomirala 2000. godine se seli u Washington, tačnije u grad Seattle, zbog posla. Tamo je prosto imala više mogućnosti, dobila jedan dobar posao u jednoj dobroj bolnici i zato se odlučila na taj korak. Tamo je nakon nekog vremena krenula da stvara, naravno, novi život. Pronašla je prijatelje, sa kolegama je bila jako dobra, a nakon nekog vremena upoznaje i Phila, u kog se jako zaljubljuje i koji se jako zaljubljuje u nju. Nekoliko godina su bili u vezi, nakon čega su odlučili da se venčaju. Dobili su i 3 dece zajedno, tačnije 3 ćerke, čija su imena Riz, Brooke i Noel. Nakon 14 godina, Ingrid i Phil shvatio da više nisu jedno za drugo. Dakle, od 2000. godine su zajedno, nakon par godina su se venčali, dobili decu, a odlučili su da se razvedu 2014. godine. Svakako, njih dvoje i nakon toga ostaju u skroz normalnim odnosima, to jest ostali su dobri prijatelji i oboje su zajedno, ravnopravno brinuli o svojoj deci. Ništa se specijalno nije promenilo, sem toga što više njih dvoje nisu živjeli zajedno, a deca su živjela kod nje, pa su malo išla kod njega i tako se u krug. Dakle, ostali su prijatelji i lepo su sarađivali. Phil, njen sada bivši muž, je kasnije, nakon svega što se desilo, rekao da je Ingrid bila divna žena i majka i imao je samo reči hvale za nju. Dakle, bukvalno ništa ružno nije mogao da nađe da kaže. Ingrid je nakon razvoda bila neko vreme sama, to jest nije izlazila sa muškarcima i slično 1-2 godine. Fokusirala se samo na sebe, na svoj posao, na svoju decu i ništa drugo bukvalno nije zanimala. Svakako, svakome od nas nekad fali to nešto, pa je tako i njoj falilo i 2016. godine ponovo bila spremna, da kažem, za neku novu ljubav. To je se želela da ponovo krene da izlazi sa muškarcima, da upozna nekog novog i tako dalje. U jednom trenutku odlučila da napravi profil na aplikaciji, to je na dating aplikaciji koja se zove Plenty of Fish. Znači, bukvalno je ista fora kao Tinder i ostale mreže. Najrasprostranjenija je u Kanadi, Engleskoj, Australiji, Španiji, Brazilu i tako dalje i SAD-u. Dakle, mislim kod nas da ne postoji ta aplikacija. Listala, tražila, gledala muškarce i konačno je naišla na jednog koji je baš skrenuo pažnju i njegovo ime je John Charlton. Ingrid je tada imala 40, a on 37 godina. Sve joj se bukvalno svidelo. Prvo njegove slike, to je njegov izgled, njegove zelene oči. Čitala onako ispod šta je se napisao on o sebi, kako je, ne znam sad, na primer, nepušač, kako ne voli da pije, kako je završio taj fakultet, da ni on nije bio ni sa kim 2 godine kao i ona i tako dalje. Znači, sve što je njoj u tom trenutku trebala. Neko tako naizgled miran i normalan kao i ona. I stajalo mu je, to sam zaboravila da spomenem, stajalo mu je da traži prijateljstvo, da kao nije za neki hook-up i slično, kao da se ide polako, lagano, da popriča sa nekim i tako dalje. Znači, cijel njegov profil je izgledao potpuno normalno, nijedan onako red flag nije mogao da se pronaći. Ingrid i John su krenuli da se dopisuju preko te aplikacije i jako su se zgotivili i odlučili su da se nakon par dana nađu i da se upoznaju uživo. To da se upoznaju kako dolikuje, videli su se, izašli su na dejt i sve je prošlo kako treba. Sve je bilo super, to jest taj prvi dejt je bio uspešan jer su odmah nakon toga zakazali i drugi dejt. Nakon drugog dejta su krenuli da se viđaju sve češće i češće. To jest čak po nekoliko puta nedeljno, dakle baš su se svidjeli jednom drugom. Ništa od onog prijateljstva, naravno. Ušli su u tu neku vezu, mogu da slobodno da kažem vezu. Imali su tako običaj da negdje izađu, pa da odu kod nje kući, spavali su zajedno i tako dalje i tako dalje. Kako je vreme polako prolazilo, Ingrid je naravno sve bolje upoznavala Johna i saznala da, na primjer, on nema ništa svoje, da, na primjer, nema svoj auto, da nema čak ni svoj stan, da nema neki stabilan posao i tako dalje, to jest da tako lunza, što bi se reklo. I to su bili kao neki prvi red flagovi koje je primetila.
Međutim, ništa onako dublje nije ispitivala i nije se bavila time, to je zažmurila je na sve to, jer je prijelo njegovo društvo i onako, mislim, bio je dobar i nežan prema njoj. I da, samo da spomenem da tada u tom trenutku, do tog trenutka u stvari, njena porodica i prijatelji nisu znali za Johna, to jest ona ga je čuvala donekle kao tajnu, to jest nikome nije želala da priča da se viđa sa njim, dok verovatno ne postane ozbiljniji ili šta znam. Da će neko da dođe, ode na moj sprat i na... Znači ja ću da poludim. Da li je moguće da toliko rade? Šta rade toliko? Ok, na stojku. 8. aprila 2016. Phil, njen bivši muž, je došao po njihove ćerke i odvih je kod njega da provedu dan sa njim. Znači, bio je jedan najnormalniji mogući dan, kao i svaki drugi. Ingrid je radila, a kad je završila sa poslom se spremila i izašla je sa Johnom. Prvo su otišli u neki bar da popiju neko piće, a nakon toga su otišli da gledaju neku utakmicu. Sledećeg jutra, 9. aprila, Phil vraća njihove ćerke kući, međutim, odmah je primetio nešto čudno kada se približavao. Ingridin auto nije bio ispred, a kada je kucao na vrata, nije mu otvarala i bukvalno se unutra onako ništa nije čulo, bila je potpuna tišina. To jest, izgledalo je kao da je kuća potpuno prazna. Krenuo da je zove, da joj šalje poruke, međutim, nije mu odgovarala. I to onako bilo jako čudno za nju, jer je bila jako odgovorna osoba, odgovorna majka i uvek bi se javila, pogotovo kada je tako reč o njihovoj deci, jer je znala prosto da će ih otac vrati tog dana. Nakon toga George poziva njenu majku, koja se zove... Ne George, kako se zove bre ovaj? Nakon toga Phil poziva njenu majku Georgeu da je pita da li se i ona možda čula sa njom, jer su bili jako bliski, redovno su se čule. Međutim, njena majka se nije čula sa njom, nije znala gde je Ingrid, pa je tako brzo sela u auto i došla do njihove kuće, to jest do njene kuće, jer imala rezervni ključ. Phil i Georgia ulaze u kuću i nigde nisu videli Ingrid, to jest nije bilo unutra, bila je potpuno tišina, onako sve je bilo ugašeno. Ušli su u njenu spavaću sobu i čim su ušli su osetili neki čudan miris, to jest osjećao se miris izbeljivača. Pored toga, pronašli su njene ključeve, novčanik i telefon, dakle sve njene lične stvari su bile tu, onako samo su stale na podu. Nakon toga su ušli zajedno u kupatilo i tamo su pronašli neku testeru koja onako samo ležala na podu. Krenuli su da zovu njene prijatelje, poznanike, i jedna njena drugarica je rekla da se čula sa Ingrid sinoć, to je da joj se Ingrid javila sinoć oko pola 11 i da je rekla da je izašla sa Johnom, dakle očigledno je ta drugarica možda i jedino znala da se ona viđa sa njim. Nakon toga njena majka uzima njen mobilni telefon koji je bio u kući i uspeva da pronađe Johnov broj telefona, njegov profil na Facebooku i tako dalje. Svakako na kraju uspeva da stupi u kontakt sa njim i pitala ga je da li možda zna gde je Ingrid, pošto se on sinoć video sa njom. A umeđu vremenu, naravno, pozvana je policija i već su bili na putu do njene kuće. John je, naime, bukvalno odmah odgovorio njenoj majci i rekao da ne zna gde je Ingrid, to jest da zna da je sinoć nakon te utakmice otišla kući, jer ih se ujutro vraćaju deca. Dakle, rekao da su išli na tu utakmicu i da nisu proveli noć zajedno, to jest da je svako otišao svoj kući nakon toga, a nakon te poruke se više nije oglašavao i ubrzo nakon toga je stigla i policija. Oni su naravno odmah ušli u kuću i krenuli su da istražuju i prvo što su videli je bila ta testera u kupatilu. Ta testera naravno nije bila dobar znak ni malo, mislim kao što će testera tek tako u kupatilu. Odmah im je palo na pamet da se ovde nešto strašno i užasno desilo, mislim što drugo čovjek je da pomisli. Svakako, sem te sekire i njenih ličnih stvari, ništa više nisu uspeli da pronađu, a dok je ta ekipa istraživala, u isto vreme policija dobija poziv od jednog čoveka. Naime, taj čovek je rekao da će ovo što će sada reći zvučati jako bizarno, ali kada je malo protišao da isprazni svoju kantu za đubre ispred njegove kuće, video je neke 3 ogromne kese unutra i iz jedne od njih je virilo nešto što liči, to jest nešto što izgleda kao ljudsko stopalo. Da li možete da verujete? Mislim, ja kad bih vidio tako nešto, ja pa unesem 100%. Policija naravno momentalno odlazi do kuće tog čoveka, to jest do te kante za đubre, i to mesto se nalazilo 10 kilometara dalje od Ingridine kuće. Uzimaju te kese za đubre i pronalaze ljudske delove tela
to jest nečije telo je, ljudi moji, u potpunosti bilo komadano. U jednoj kesi se nalazila i glava i odmah su naravno pretpostavili da se radi o Ingrid, čak je i ličilo na nju, ali svakako je, bilo potrebno da se urade dodatne analize, da se dublje istraži i da se jasno ustanovi da li se stvarno radi o njoj ili ne. Par dana kasnije se ustanovilo da to jesu njeni delovi tela i pretpostavljalo se da joj je ubica prvo zadavio, a onda sve ostalo. Katastrofa. Daljom istragom je utvrđeno da je ubijen u svojoj kući, zato se tamo i nalazila ona sekira, zato se i osjećao miris izbeljivača jer je ubica pokušao da sve tragove obriše, da očisti mesto zločina. Pronađene su i kese za đubre koje su bile iste kao i one gde su pronađeni njeni delovi tela, a u odvodu, u kupatilu je pronađena, krv. Naravno, glavni osumnjičeni za ovo je bio, to jest odmah je postao glavni osumnjičeni John, koji se poslednji video sa Ingrid i policija krenula da ga traži kako bi ga odveli na ispitivanje. Kada je otišao na ispitivanje, on se ponašao potpuno normalno, to jest ponašao se kao da se bukvalno ništa nije desilo i kao da njegova devojka, da kažem devojka, nije ubijena na tako stravičan način. Onako bio je skroz opušten i nije pokazivao apsolutno nikakve emocije. Čak se onako primetilo da ga ništa, kao da ga ništa ni ne zanima, u suštini kao da što pre želi da izađe odatle, to je kao da ga sve, cela ta priča smarala, bukvalno tako. I policija dok je pričala sa njim primetila da ima ogrebotine po rukama i licu. I tada je naravno John postao još sumnjiviji, jer mu je možda te rane i ogrebotine Ingrid napravila kada se branila od njega. On je rekao da su te večeri zajedno izašli, da su popili neko piće, pa da su otišli na utakmicu. Takođe je rekao da se od utakmice on ničega, to je da ne može da se ničega lepo seti, jer je malo više popio. Zna samo da su na kraju ipak otišli kod nje kući i da mu ona nije dala da prespava tu, jer su se sutradan vraćala njena deca i kao nije bila još uvek spremna da ih upozna sa njim. I kada je pričao o tome, napravio neku čudnu facu, u smislu kao da se naljutio zbog toga, kao da je baš bio onako besan zbog toga i samo odjednom prestao da priča i da traži advokata. Još uvek nisu imali dovoljno dokaza i morali su prosto da ga puste. Međutim, on je ostao jedini i glavni osumnjičeni za ovo brutalno ubistvo. Pratili su ga gde ide i kako se ponaša i onako imali su ga na oku, a pored toga su se ponovo vratili na mesto zločina i tražili su još neki dokaz, to jest još nešto što bi moglo njega da poveže s ovim ubistvom. 13. aprila uspevaju da pronađu glavni dokaz protiv Johna, a u pitanju je bio njegov DNK u kupatilu i nakon toga je momentalno bio uhapšen i optužen za ubistvo prvog stepena. Nisam spomenuo da je njen auto pronađen nakon nekoliko dana i bio na nekom parkingu i pretpostavlja se da se nakon ubistva John odvezao njenim autom, to jest da je i njeno raskomadano telo, ne znam kako da se izrazim, tako raznosio. Par dana nakon što je bio uhapšen, u drugoj kanti za đubre su pronađeni još neki njeni delovi tela, a još par dana nakon toga još neki delovi. Dakle, na trećem mestu. Zato sam je rekao ovako glupo, raznosio, jer je bukvalno to i radio, da se stavljao njena delove tela na različita mesta. Budi bog s nama. Kada se pročelo za ovaj slučaj, kada su mediji krenuli da izveštavaju i ostalo, oglasila se njegova bivša devojka i ona je naime rekla da je John bio beskućnik, to jest da nije imao svoj stan i da mu je ona nekada davala da prespava kod nje jer su ostali u odnosima. Takođe, tog vikenda je trebalo nešto da ih pomogne oko kuće i kada se pojavio, ona je videla da ima ogrebotine po rukama i licu i pitala ga šta mu se desilo, kao odakle mu to. I on je rekao kako je neko pokušao da ga opljačka, da je kao neko napao, ali da nije ništa strašno i kao nije big deal. Imala je osjećaj da laže i da se nije, to desilo. A sada je saznala i šta je bilo u pitanju. To je šta je uradio i odakle mu, igrica njega branila i ona mu je nanela te ogrebotine i rane po licu. Još svašta nešto se saznalo o njemu. Saznalo se da je nekoliko puta već bio u zatvoru zbog krađe, fizičkih obračuna i tako dalje.
Saznalo se čak da je, kad je bio mlađi, imao problem sa alkoholom. Saznalo se čak jo, bože, kako sam mutav. Saznalo se čak da je, kada je bio mlađi, imao problem sa drogom i alkoholom, a saznalo se čak da nije imao kontakt sa svojim roditeljima, da su ga odbacili, da su čak u jednom trenutku zatražili i zabranu prilaska od njega, jer su ga se očigledno nešto plašili, jer je bio agresivan, tako da eto, mislim, na kraju vam to sve i govori. Dakle, bio je suša suprotnost onome što je Ingrid mislila, suša suprotnost onome kako se on njoj predstavio, koliko su to jezeve stvari. Johnovo suđenje je krenulo 2 godine kasnije, tačnije 2018. Na kraju je priznao sve što je uradio, to jest priznao da je ubio Ingrid te večeri u njenoj kući, a da je nakon toga skomnadao njeno telo. Pravi motiv nikada nije mogu da se ustanovi, to jest ni on prosto nije znao da kažeš, to jest nije možda hteo da kaže zašto je to uradio, ali eto, verovatno imao neki blackout i eto, samo je tako naprasno odlučio da to uradi. Mislim, čovek je očigledno psihopata. Kada je na suđenju priznao sve, kada se izjasnio krivim, rekao je da mu je žao zbog svega što je uradio, da se onako kao iskreno kaje i molio je za oprost. I na kraju je dobio 27 godina i 9 meseci zatvora. Zašto? Nemam pojma. Očigledno je tako u Vašingtonu, znači jako mala kazna za ovako stravičan zločin i za ovako stravično ubistvo, ne znam. Pišite mi šta vi kažete, šta vi mislite o svemu ovome, kako vam se čini cijel ovaj slučaj. I eto, u suštini, to je bilo sve za današnji video, bukvalno prestrašno, a mi se vidimo vrlo, kako mi je strašno kad kažem vrlo brzo u novom videu, a snimam svake 2 nedelje, ali kao, ajde. Vidimo se vrlo brzo u novom videu. I pišite mi naravno šta mislite o celom ovom slučaju. Bye!